Dakle, od prvog predavanja, jedno kazivanje koje mi je pričao moj profesor iz Kuvajta, prije par godina bio u Bosni, on je dugogodišnji efendija u džami. I kaže, do džamije ima kuća jedan bogataš. Dođe na Bajram, kaže, ako dođe na džumu, tu, ako džuma, a Bajram dođe. Konačno ne džumu. I kaže, ja da ga znam, selamim ga i tako, ali ne ide čovjek u džami, ne kada redovno. Kaže, jednog kada vremena dođe, kaže, on dolazi prije mezina. Oko je, ne znam, ti u 12 i kamet 12-20, nije odmah i kamet. Dojemo jezni početi jednom 12, čeka se 20 da se nam dokupi, pa 12-20 kamet. Kaže, on dođe prije mezina, dođe do 12. Ima otvori se džami, oni čistače, što državi džami. Dođe vam prije mezina, kaže, svjetni klan zlade kjarta, sjedi u džami, kada je zan, kada sunete, uči Kur'an, dobi, kada fazove, kaže, sunete, zati izlade, prvi dođi. Ovo, kada gledam čovjeka, kaže, čudna situacija, ali kada nekada, kaže, koga, na hajru čovjek. Pustio ga, kada toko, bilo vam premeti 5-10 dana, kaže, ja ga posle uzmem, kada ga pitam, kaže, šta čemu to vidim, on kaže, ozbiljan, kaže, men drago. Kaže, ja, kaže, šta je bilo? Kaže, on meni, kaže, znaš ti mu babu? Onako, kaže, ono, i znam i ne znam, čuo sam njega. Kaj moj je babo bio, kaže, ekstra boga čovjeka. Kada je preselio, ostavio je, kaže, ogromni imetak. Meni i moje vrće. Mi smo si, kaže, pokrenuli biznes i postali za milioneri. Od imetka koji je babo ostavio. Kaže, ja sam kad sjeo i razmišljao. Znaš li ti šta sam ja svom babi, kaže, od hajrata uradio, od onih para što mi je ostavio za miliona? Kaj ne znači? No ništa to nisam pratio. Ništa. I onda sam kada je skontao jednu stvar, da kad ja preselim i ostaje moje milijone, ovi mojim će meni uraditi ništa. I onda sam ja došao rekao sebi, neće tako biti, kaže. Idem ja popati svoje stanje, pokajat se, džamija, namaz i svaki mjesec projekat meni i babi. Pravim kada je školu u selu, ovdje za sebe od drugom babi. Pravim džamiju tam sebi kada je vam babi. Ode bunar meni, ode tam babi. Kaže, šta djeci, ostane, ja za sebe kao moram raditi, Ja vidim, kaže, kakva je situacija, kakva se ukonuti, oni čekaju da ja ode da vam to podijelim. Zato insan treba da radi za sebe, ne živi u željama i obmanama i iluzijama, misleći da se drugi za njega radi, njemu žele da radi. A on dok je bio živ, nije radio. Molim Allah, subhanahu wa ta'ala, da nam popravi naše stanje, oprosti naše grijehe i ovaj divni.